Ja sam uspeo mnogo u ovom sportu, a specifično u Americi imam dve titule, ja sam tamo broj jedan i imao sam isto svetsku titulu isto. A to sam nažalost izgubio ove godine zbog posekotine, ali ja ću to definitivno da pobedim ponovo. A sport je najpopularniji tamo gde je počeo, na Tajlandu, ali ja mislim da se sada širi po Evropi, po Americi, tako isto i tačnije u Srbiji.